Hajde, sinko, popi ovo. Nešto mi se ne pije. Možda bi više voleo rakije. Ne bi. Ne pijem rakiju svaki dan. A i zapera je. Dado, koliko ima kako se ja i ti poznaju? Koliko? E pa, čekaj da se setim. Ti si ovamo došao, ma, kako ono beše. Još je bila živa Vera Petrovna, Sonjačkina mati. Dve zime si dolazio za njena života. Znači 11 godina. A možda i više. Jesam li se mnogo promenio od tebe? Mnogo. Onda si bio mlad i lep. A sada si ostario. Nisi više ni onako lep. I što je istina, istina je. Voliš da popiješ. Da. Za 10 godina postao sam drugi čovjek. A zašto? Premorio sam se od rada, Dado. Od jutra do večeri stalno sam na nogama. Ne znam šta je odmor. Noću legnem i samo mislim kada će opet da me dignu i odvedu bolesniku. Evo otkako se ja i ti poznajemo, nisam imao ni jedan slobodan dan. Kako da ne ostari? A i život je sam po sebi prljav, glup. Oko tebe sve sami osobenjaci. Provedeš s njima 2-3 godine i malo pomalo i sam ne znaš kako i ti postaneš osobenjak. Neizbežna sudbina. Da sam oglupavio, nisam. Bog je milostiv. Mozak mi je još na svom mjestu. Ali osjećanja su mi nekako otupila. Ništa ne želim, ništa mi ne treba, nikoga ne volim, jedino možda tebe. Znaš, kad sam bio mali, imao sam istu takvu dadilju, kao što si ti. Hoćeš li nešto da pojedeš, sine? Neću. Na 3. nedjelju velikog posta dovedu mi skretničara sa železničke pruge. Stavim ga na stol da ga operišem, a on mi umre pod hloroformom. I vidiš, kad ne treba onda mi najde osjećanja. Počne da me grize savjest kao da sam ga ja to ubio. Sa predumišljajem, sednem, zatvorim oči, evo ovako, i počnem da razmišljam. Da li će oni koji će doći posle nas, posle 100, 200 godina, i kojima mi danas krčimo put, da li će nas oni setiti i reći neku lepu reč o nas? Neće nas se ni setiti da. Ljudi neće, ali Bog hoće. Thank you.
Jesi li se ispao? Da. Da, da. Otkako je ovde profesor sa svojom suprugom, život je ispao iz svoje kolotečine. Da. Spavam kad mi nije vreme. Jedem sosove i za doručak i za ručak. Pijem vino. Sve to nije zdravo. Ranije nismo mogli ni da predahnemo. I Sonja i ja smo radili od jutra do mraka. Sad radi samo Sonja, a ja spavam, jedem, pijem. Ne valje to, ništa to ne valje. Dok oni nisu bili ovde, mi smo ko sav svet ručali u jedan, a sada s njima u sedam. Profesor noću čita i piše i tek u dva, eto ti, zvoni zvonce, šta je sad? Čaj i onda budi čelja. Pristavljaj samovar. Red. Ivane Petroviću, hoće li još dugo ovdje da ostane? 100 godina. Profesor je rešio da se ovdje preseli. Eto i sad. Samovar je 2 sata na stolu. A on... otišli da se šetaju. Divno. Divno. Stvarno divno. Zvija je lep pogled. Izvan redan vaše prevoshodstvo. Sutra idemo u šumu, tata. Gospodo, izvolite na čaj. Prijatelji, pošaljite mi čaj u radnu sobu. Ja vas molim, moram još danas nešto da uradim. Šuma će ti se sigurno dopasti. Para. A naš veliki profesor ide u kaputu i kaljačama, nosi kišobran i rukavici. Verovatno se čuva. Kako je ona lepa, gospode Bože. Nikad u životu nisam video lepšu ženu. Ispričaj nešto, Ivane Petrović. Šta da pričam? Ima li nešto novo? Nema ništa, sve je po staro. Ja sam isti kao što sam i bio, možda sam čak i gori. Jer sam se ulenio. Ne radim ništa. Samo gunđam po ceo dan, kao neko staro zakeralo. A profesor? Profesor, kao i obično. Od jutra do mraka sedi u svojoj radnoj sobi i piše. Profesor univerziteta u penziji. Pedant bez srca i duše. Posušeni bakalar. Taj ti bakalar živi na imanju svoje bivše žene. Živi silom prilike jer mu život u gradu ne može da izdrži džep. I neprekidno se žali na svoju nesreću, iako je u suštini neobično srećan. Razmisli ti,
Samo kakva je to sreća, sin prostog crkvenjaka, seminarist. Dospeo u naučnike, domogao se katedre. Ostao njegovo prevashodstvo, zatim senator i tako dalje i tako dalje. On sva to nije važno. Pogledaj sam ovo. Neko ti ravno 25 godina čita i piše umetnosti, a pritom tu umetnost savršeno ne razume. 25 godina on prežvakava tuđe misli o realizmu, naturalizmu i raznim drugim glupostima. 25 godina piše o nečemu što pametni ljudi odavno znaju, glupi ne zanima. Što će reći, 25 godina presipa i šuplje u prazno. Pri tom, kakva uobraženost, kakve pretenzije. Otišao u penziju i za njega niko živi ne zna. Apsolutna anonimnost. Što će reći, 25 godina je zauzimao tuđe mjesto. A pogledaj ga. Korača kao polubog. Ti mu izgleda zavidiš. Da, da, zavidim, zavidim, tačno, zavidim. Kakav uspjeh kod žena. Njegova prva žena, moja sestra, volela ga onako kako samo čisti anđeli. Mogu voliti čiste i divne kao što su oni sami. Moja mati, njegova tašta i dan danas ga obožava. Njegova druga žena, lepotica i plemenitost to. Videli ste sad. Udala se za njega kad je već bio star. Dala mu svoju mladost, lepotu, slobodu, sav svoj sjaj. A zbog čega? Zašto? Ivane Petroviću, je li ona verna profesoru? Nažalost, da. Zašto nažalost? Zato što je ta vernost lažna od početka do kraja. Iznevariti staroga muža koga ne možeš da podneseš, to je nemoralno. Ali truditi se pritom da ugušiš u sebi tu svoju nesrećnu mladost i svako živo osjećanje, to nije nemoralno. Vanja, ne volim kad tako govoriš, ne volim. A zapravo onaj koji izneveri ženu ili muža, to je zapravo neveran čovjek. Taj može da izneveri i otadžbinu. Umukni, molim te. Čekaj, Vanja, čekaj. Vidiš, Vanja, mene je moja žena napustila, pobjegla je odmah sutra dan posle svadbe sa čovjekom koga je volela zbog moje neprivlačne spoljašnosti. Ali ja nisam prestao da ispunjavam svoje obaveze prema njoj. Ja je i dan danji volim i veran sam joj. Pomažem je koliko mogu. Čitavo svoje imanje ja sam dao na vaspitanje dece koja je rodila sa čovjekom koga je volela. Vidiš, lišio sam se sreće, ali u meni ostao ponos. A ona? Mladost je prošla. Lepota je shodno zakonima prirode uvenula. Voljeni čovjek umro. Šta je njoj ostalo? Dado, došli su seljaci, idi porazgovaraj s njima, ja ću poslužiti čaj.
Ja sam došao zbog vašeg muža. Pisali ste mi reumatizam i još nešto. On je zdrav, zdrav cijat. Juče se žalio na bolove u nogama. Danas je prošlo. A ja sam prevalio 30 vrsta. Šta mogu, nije mi prvi put. Zato ću ostati kod vas do sutra i bar ću se ispavati quantum satis. Toliko se radujem što ćete kod nas prenoćiti. Sigurno niste ni ručali. Ne, nisam ručao. E pa onda ćete bar i ručati. A mi sada ručavamo u 7. Temperatura se u samovaru snizila. Ništa, Ivana Ivaniću. Popit ćemo hladan. Ne Ivan Ivanić, već Ilja Iljić. Ilja Iljić Teljegin. Da. Ja sam krstio Sonjicu i njegovo prevashodstvo vaš muž mene dobro zna. Ja sad živim ovdje na ovom imanju. I ako ste izvolili primetiti, ja svaki dan sa vama zajedno ručam. Dajte komiću da vam sjednu. Zaboravila sam da kažem, Aleksandar. Ništa više ne pamtim. Danas sam primila pismo od Pavla Aleksejića iz Harkova. Poslao mi je svoju novu brošuru. Je li zanimljiva? Zanimljiva. Nekako čudna. Obija ono što je prije 7 godina onako vatreno zastupao. Pa to je strašno. Ništa tu nije strašno, pite čaj, maman. Ali ja hoću da govorim! Ali mi već 50 godina govorimo i čitamo brošure. Krajnje vrijeme da završimo s tim već. Tebi kao da je neugodno kad ja govorim. Izvini, Žan, ali ti si se za ovu posljednju godinu dana toliko izmenio da te ja apsolutno ne prepoznajem. Ti si bio čovjek određenih uverenja. Svetla ličnost! Svetla ličnost. Sam bio svetla ličnost od koje niko nije imao svetlosti. Do prošle godine i ja sam pokušavao da zamažem oči tom vašom scholastikom. Da ne bih video pravi život i činilo mi se da dobro radim, ali sad, samo kad biste znali. Čitave noći ne spavam, od gneva, od besa na samoga sebe. Što sam tako glupo proćerdao ono vreme kad sam mogao da imam sve što mi sad starost uskraćuje. Ujka Vanja, to je već dosadno slušati. Ti kao da negiraš svoja ranija ubeđenja. Nisu ona kriva, kriv si ti! Trebalo je nešto raditi. Raditi? Nije svako sposoban da bude perpetuum mobile pisanje kao vaš herr profesor. Što hoćeš ti nam da kažeš? Baku i Kavanja, molim vas. Dobro. Izvinjavam se, žao mi. Kako je divno vreme danas. Da, u ovakvo vreme bilo bi dobro obesiti se. Mihajlo Ljivoviću, došli su po vas. Odakle? S fabrike. Hvala najlepše. Hvala. Šta mogu? Moram da idem. Dosta mi je stvarno svega. Zbilje je to neprijatno. Kada završite, dođite na ručak. Biće kasno. Pa gde je? Kud se dela? Kapa mi se.
Slušaj, odje. Idi ti mladiću tamo pa mi donesi jednu rakiju. Ale idu se. Dobro. Ako nekad navratite do mene sa Sofijom Andrejevnom, bit će mi veoma drago. Ima malo imanjce, oko 30 hektara, ali pored mene je državna šuma. A možda će vas zanimati, imam rasadnik i ogledno dobro. To nećete naći na 1000 vrsta odavde. Pored mene je državna šuma, šumar je star, večito bolestan, tako da ja vodim sve poslove. Već su mi pričali da mnogo volite šume. Naravno, time možete da učinite mnogo koristi, ali zar to ne smete vašem glavnom poslu? Vi ste lekar. Jedino Bog zna šta je naš glavni posao. I vas to zbilja zanima? Da, zanima me zaista. Da, veoma. Vi ste još mlad čovjek i niko ne bi rekao da imate više od 36, 37 godina. Hvala. I vjerovatno nije sve to tako zanimljivo kao što kažete. Samo šuma. Čini mi se da je to i suviše jednolično. To je veoma zanimljivo. Mihajlo Ljubović svake godine sadi novo drveće, već je dobio bronzanu medalju i diplomu. On vodi brigu da ne poseku šumu, mislim, treba njega čuti, onda ćete shvatiti. On kaže da su šume ukras zemlje, da one uče čoveka da shvati lepo i da bude u njemu veličanstveno osjećanje. Šume ublažuju surovu klimu, a u zemljama sa blagom klimom čovjek troši manje snage u borbi sa prirodom. Zato je on tamo mekši i nežniji. Ljudi su lepi, graciozni, osjetljivi. Govor im je blag, pokret je meki. Kod njih cvetaju nauka i umjetnost. Njihova filozofija nije mračna. Odnos prema ženi je pun istančane plemenitosti. Bravo. Da. Sve je to simpatično. Ali i neuverljivo. I zato ćeš mi ti, prijatelju, dozvoliti da ja i dalje ložim peći drvima i da gradim šupe od drveta. A ti bi mogao da ložiš peći lignitom, a šupe da gradiš od kamena. Razumijem da se šuma seče iz nužde, ali zašto je satirati? Ruske šume trešte pod sekirama, uništavaju se milijarde i milijarde drveta, pustoše se nasobine zveri i ptica, opadaju i sušuju se reke, nepovratno nestaju divni pejzaži, i to sve zbog toga što leni čovjek neće da se sagne i podigne gorivo sa zemlje. Zar nije tako, gospođo? Treba biti bezumni barbaren, pa goreti u svojoj peći tu lepotu, uništavati ono što ne možemo da stvorimo. Čovjek je obdaren razumom i stvaralačkom sposobnošću da umnožava ono što mu je dato, ali on do sada nije stvarao, već samo rušio. Šuma je sve manje, reke su presušile, divljač je istrebljena, klima je sve gora, iz dana u dan zemlja postaje sve siromašnija i jednoličnija. Eto, ti me sada ironično gledaš i sve što ti govorim čini ti se neozbiljno. Uostalom, možda je sve to tako. Ali kada ja prolazim pored seljačkih šuma, koje sam spasao od seče, ili kada čujem kako treperi moje mlado drveće, koje sam spasao svojim sobstvenim rukama, i onda postajem svestan da je ovo podneblje pomalo i u mojoj vlasti, i da čovjek, ako kroz 1000 godina bude srećan, da ću zbog toga i ja biti kriv. Kada posadim brezu i posle vidim kako zeleni, kako se njiže na vetru, duša mi se zaista ispuni ponosom i onda mislim da... Ipak, morao bi da krenem. Sve je to verovatno na kraju krajeva osobenjaštvo. Čast mi je da vas pozdravim. Ovdje, hvala.
Kada ćete opet doći? Ne znam. Opet kroz mjesec dana? Ne znam. Nemoguće ponašali, Ivane Petroviću. Šta vam je trebalo da izazivate Mariju Vasiljevnu i pričate o perpetu mobila? Za doručkom ste se opet sporeškali s Aleksandrom. Kako je sve to sitno. I vi nemate razloga da mrzite Aleksandra, on je kao i svi ostali. Ništa gori od vas. Kad biste samo mogli da vidite svoje lice, svoje pokrete, ako vas mrzi da živite. Mrzi vas. Da. I mrzi me i dosadno mi je. Svi napadaju moga muža, svi me sažaljivo gledaju. Nesrećnica ima starog muža. To saosjećanje, o kako ga dobro razumem. Kao što je Astro malo čas rekao, svi vi bezumno uništavate šume i uskoro na zemlji ništa neće ostati. Eto upravo tako i vi. Bezumno uništavate jednog čovjeka i uskoro na zemlji neće ostati, zahvaljujući vama, ni vernost, ni čistote, ni sposobnosti za žrtvovanje. Zašto vi niste u stanju da gledate ravnodušno ženu ako nije vaša? Zato što upravo je doktor. U svima vama živi rušilački zao duh. Vama nije žao ni šuma, ni ptica, ni žena, ni čovjek. Taj doktor ima nervozno, umorno lice. Lepo lice. On se Sonji očigledno dopada, zaljubljena je u njega. Ja je razumem. Od kako sam ovdje, on je već 3 puta dolazio. Ja sam stidljiva i gotovo da nisam s njim ni razgovarala. Nisam bila čak ni dovoljno ljubazna. On misli da sam zla. Verovatno smo, Ivane Petroviću, ja i vi tako dobri prijatelji zato što smo dosadni, nesnosni ljudi, dosadni. Ne gledajte me tako, ne volim to. Kada vas gledam drugačije, kad vas volim, ste moje sreće, moj život, moja mladost. Znam, šanse da mi to bude uzvraćeno, ništavne su. One su ravne nuli. Meni ništa nije ni potrebno.
dozvolite mi samo da vas gledam. Da slušam vaš glas. Govorite tiše, neko može da vas čuje. Dozvolite mi da vam govorim o svojoj ljubavi. Ne gonite me od sebe. To će za mene biti najveće sreće. Sonja, ti si. Ne, ja sam. To si ti. Lenočka. Neizdržljivo me boli. Zatvorit ću prozor. Nemoj. Zagušljivo je. Malo pre sam zadremao i sanjam. Kao ova leva noga nije moja. Probudio sam se od mučnog bola. Koliko je sati? 12:20. Kažu da je Turgenjev dobio od podagre anginu pectoris. Bojim se da se to i meni ne desi. Prokleta, odvratna starost. Ti govoriš o toj tvojoj starosti kao da smo mi svi krivi što si ti star. Da, evo vidiš, tebi sam prvoj odatam. Da, tebi prvoj. Ti si mlada, lepa, zdrava, želiš da živiš, a ja sam starac, gotovo lešina. Molim te, reci mi šta ti hoćeš od mene. Ništa. Onda čuti, preklinjem te. Čak je i moj glas odvratan. Dobro, priznajem, odvratan sam. Ja sam egoist, despot, ali zar čak i u starosti nemam nekakva prava na egoizam? Niko tebi ne osporava tvoja prava. Počeo je vetar. Sad će kiša. Zatvorit ću prozor. Niko tebi ne osporava tvoja prava. Čitav svoj život posvetiti nauci. Navići se na svoj radni kabinet, na auditori, na uvažene kolege. I odjednom ni sam ne znaš zašto naći se u ovoj grobnici. Svaki dan gledati ove glupe ljude, slušati beznačajne razgovore. A ja želim da živim. Ja želim uspeh. Ja volim slavu. Ja volim buku. Ovo, šta je ovo? Šta je ovo? Ah, kao na robiji. Svake sekunde čeznem za prošlošću. Pratim uspehe drugi. Plašim se smrti.
pričekaj, budi strpljiv. Za 5-6 godina ja ću biti stara. Tata, naredio sam vam da pozovemo doktora Astrova. Kada je došao, nisi htio ni da ga primiš. To nije pristojno. Sa tim ludakom neću čak ni da razgovaram. Taj tvoj Astrov razume se u medicinu kao ja, u astronomiju. Kako hoćeš. Koliko je sati? Skoro će jedan. Sonja. Sonja. Dodaj mi kapljice sa stola. Ma ne te! Ništa čovjek ne može da zatraži. Ne budi kapriciozan, tata, molim te. Možda se to nekom i dopada, ali mene poštedi, ja to ne volim. Osim toga nemam vremena. Sutra moram rano da ustanem kosit. Helen i Sonja, idite da spavate, došao sam da vas zamenim. Ne, molim vas, ne odstavljajte me sa njim, ja vas molim. On će mu gnjaviti svojim pričama. Njima je potreban odmor. One dve noći ne spavaju već. A neka idu neka spavaju, ali molim te, idi ti. Ja te molim, molim te, u ime našeg nekadašnjeg prijateljstva, molim te, ne protivi se. A sutra ćemo razgovarati. U ime našeg nekadašnjeg prijateljstva. Čujka, Vanja. Tada, zašto ne ideš da legneš kasno? Samovar je još na stolu. Kuda legne? A niko ne može da legne. Niko. Svi su na ivici svojih snaga. Samo ja uživam. Hajde, dušo. Šta je, volite, a? Boli, boli. Meni u nogama seva li seva. Boli. Ljudi su ti kao i deca. Vole da ih neko pomazi. E, ali starce niko ne mazi. Niko, niko. Hajde, dušu u krevet, hajde. Doneću ti lipotej. Ugrejaću ti noge. Pomoliću se Bogu za tebe. Hajdemo, Marina. Hajde u krevet, duša moja. Hajde, de. Anđelče moje, spavanje je najbolji lek. Kako me izmučio. O Bože, jedva stojim. On je izmučio vas. A ja samoga sebe. Evo, tri noći ne spavam. Zlosrećna je ova kuća. Vaša majka mrzi sve osim svojih brošura i profesora. Profesor je nervozan, neveren. Vas se plaši. Sonja se ljuti na oca, ljuti se na mene. Evo već dve nedelje ne govori sa mnom. Vi prezirete moga muža i neskriveno prezirete svoju majku. A ja sam nervozan. Danas sam gotovo 20 puta već plakala. Zlosrećna je ova. Ivane Petrović, vi ste pametan, obrazovan čovjek. Trebalo bi da shvatite da svet ne propada zbog razbojnika i požara, nego zbog mržnje, neprijateljstva i zbog svih tih sitnih prljavih zađavica. Na vama nije da gunđate, nego da mirite. Da. Ukoliko mi vi prvo, pomirite se samim sobom. Ostanak. Ostavite, molim vas. Molim vas. Pustite me. Idite. Idite. Eto.
Ne, ne. I danju i noću kao utvar guši pomisao da mi je život nepovratno izgubljen. Ja nemam prošlosti. Glupo sam je stracio na sitnice, a sadašnjost je užasna jer mi je potpuno besmislena. Eto. To je moj život i moja ljubav. Šta? Ću s njim. Šta da radim s njim? Laku noć. Kad biste samo znali koliko patim zbog pomisli da u ovoj istoj kući zajedno sa mnom propada još jedan život i to baš. Šta vi čekate? Ivane Petroviću, vi ste pijani? Možda, možda. A gde je doktor? Danas ste pili, a zašto? Nikada niste pili i nikada niste tako mnogo govorili. Idite da spavate. Dosadno mi je sa vama. Sedi ovdje, lepo, sviraj, kako ti govorim, sviraj. Sam si ovdje. Dama nema. Zati. Učinilo mi se da sam čuo glas Jelene Andrejevne.
Sigurno. Divna žena. Lekovi, kakvi sve recepti, Bože moj, harkovski, moskovski, turski. Svi žratovi me je dosadio sa svojom podnagrom. Ione Petroviću. Petroviću. Je li on stvarno bolestan ili se pretvara? Kažem. Šta je? Tu si tako tužan, a? Žao ti je profesora. Daj ti zaljubljenu profesorku, kažem ti. A? Ona je moj dobar prijatelj. Već? Šta to znači? Znaš, žena može da bude prijatelj muškarcu sa mojim redosledom. Prvo drug, onda ljubavnica i na kraju prijatelj. Prostačka filozofija. Kako? Postao sam prosto. Vidiš, pijan sam. Obično se opijam samo jednom mjesečno. Kad sam u takvom stanju postajem drzak i bezočan, onda mi ništa ne predstavlja prepreku. Plaćam se najtežih operacija i odlično ih obavljam. Pravim grandiozne planove za budućnost, tad da sebi ne izgledam osobenjak i verujem da čovečanstvu donosim ogromnu korist. I tada imam i svoj filozofski sistem i svi ste vi za mene, braćo, najobičnije bubašvabe, mikrobi. Sviraj! Sviraj, molim te, sviraj! Ja bih sve učinio za tebe, druže moj. Pšš, svi spavaj. Sviraj, molim. Sviraj. Popijem nešto, Helmo, da me ostali još malo konjaka, a da zvanijemo kod mene. Služaj, znam jednog bolničara koji nikad ne kaže važi, nego vaši. Vaši! Vaši! Ajdemo! Prostituje. Ja nemam maškarine.
opet se pio i klanja. Sad s doktorom. On je u ostalom uvek takav. A ti? Zašto? Kad nema pravog života, potrebno je zvrata Margane. To je bolje nego više. Seno je pokošeno, kiša pada svaki dan sve truli, a ti se baviš vetomorganama. Ništa više ne vodiš računa o gazdinstvu, sve radim sama, nema više snage. Vanja, šta kad bi ona znala? Ništa. Sve ovo ne valja. Ništa ovo ne valja, ništa. Idem. Nećemo više da pijemo. Za koji čas odlazimo? Odlučeno je i potpisano. Dok upregnem konje, svanuće. Pada kiša, sačekajte do ujutru. Oluja će nas opići. Samo nas je jedan delić zahvatio. Idem i molim vas. Nemojte me više pozivati radi vašega oca. Ja mu kažem podagra, on meni reumatiza. Ja ga molim da leži i on sedi. Danas nije hteo sa mnom ni da razgovara. Razmažen je. Hoćete nešto da pojedete? Mogao bih, dajte. Ja strašno volim nešto da prezalogaju noć. Čini mi se da ovde ima nešto. Kažu, znate, da je imao mnogo uspeha kod žena. One su ga razmazile. Evo, uzmite si je. Danas ništa nisam jeo. Samo sam pio. Znate, naš otac ima težak karakter. Vrlo težak. Mogu li? Pa. Sad nikoga nema. Možemo otvoreno da razgovaramo. Znate, ja u vašoj kući ne bih mogao da proživim ni mjesec dana. Ugušio bih se u ovom vazduhu. Prvo vaš otac, Savu u svojoj kostobolji i knjigama, onda uvikavanja sa svojom melanholijom, onda vaša baka i najzad maćeha. Zašto maćeha? U čoveku sve mora da bude lijepo. I lice, i odjeća, i duša, i misli. Ne lijepa, nema spora. Ali ona samo jede, spava, šeta se i opčinjava na sve svojom lepotom.
Ona nema nikakvih obaveza. Za nju rade drugi. Zar nije tako? A prazan život ne može da bude čist. Uostalom, možda sam ja i suviše strog. Ja sam lično nezadovoljan životom. Koji je vaš moj kranja? Postao sam staro džangrizano. Nezadovoljni ste životom. Život uopšte uzevši volim, ali ovaj naš život, provincijski, ruski, malograđanski, ne mogu da podnesem i prezirem ga iz najdubljih korena svoga bića. A što se tiče mog sobstvenog ličnog života, u njemu nema zaista baš ničeg dobrog. Znate, kad u neku mrklu noć čovjek ide kroz šumu i u daljini ugleda svjetlost, tada ne primećuje ni umor, ni mrak, ni grane što ga udaraju po licu. Ja radim više nego iku u srezu, to vi dobro znate. A sudbina me šiba bez prestanka. Ponekad neizdržljivo patim. Jer u daljini nema one svetlosti. Ja zaista za sebe ništa ne očekujem. Ne volim ljudi. Odavno. Već nikog ne volim. Baš nikog? Nikog. Nikog tako nežnost osjećam. Jedino prema vašoj dadilji, zbog starih uspomena. Ja volim šume. To je čudno. Ja ne jedem meso. To je opet čudno. Neposrednog. Čistog. Slobodnog odnosa prema prirodi i ljubavi više nema. Zaista nema. Nikde nema. Ne. Ne molim vas, preklinjam vas. Nemojte više da pijete. To zašto da ne pijem, a? To vam tako ne odgovara. Vi ste otmeni. Vi imate tako nežan glas i ne samo to, vi ste više nego iko od svih koje poznajem. Vi ste divan čovjek. Zašto hoćete da ličite na obične ljude koji piju i igraju karte? Nemojte, preklinjam vas. Vi uvek govorite da ljudi ne stvaraju, nego uništavaju ono što im je od Boga dato. Zašto onda? Zašto hoćete da uništite samog sebe? Nemojte, preklinjem vas. Zaklinjem vas. U redu je. Neću više da pijem. Evo. Dajte mi reč. Časna reč. Hvala vam. Dosta. Evo. Otreznio sam se. Vidite, i nisam više pijan. I takav ću ostati do kraja dana svojih. Dakle, da nastavimo. Kažem, moje vreme je prošlo. Ostario sam. Premorio se od rada. Otupela su mi osjećanja. I čini mi se da ne bih više mogao da se vežem ni za koga. Čini mi se da nisam u stanju da volim i da možda nikoga više neću zavoliti. Znate, Sofija Aleksandrovna, jedino što me može da ponese, to je lepota. Nisam ravnodušan prema njoj.
čini mi se, znate, kad mi Jelena Andrejevna samo htjela, mogla bi da mi pomuti pamet za jedan dan. Ne, to nije ljubav ni privrženost, to je... Treću nedelju velikog posta. Umro mi je pacijent pod hloroforma. To treba zaboraviti. Mihajlo Ljuboviću, kada bih ja imala drugaricu ili mlađu sestru i kada biste vi saznali da ona... Eto, pretpostavimo da vas ona voli. Kako biste se odnosili prema tome? Ne znam. Verovatno nikako. Stavio bih joj do znanja da su u mojoj glavi druge stvari... Da ja nisam u stanju da volim. E pa, draga moja, ja moram da krenem. Zbogom, devojčice. Inače, nema kraja razgovoru. Proći ću kroz salon, ako nemate ništa protiv, jer se bojim da me baš ujka ne zadrži. Izlazili iz crkve, jedna žena je rekla, ona je dobra, plemenita. Šteta što nije lepa. Nije lepa. Prošla je oluja. Kako je divan vazduh. A gdje je doktor? Otišao je.
dobro. Molim, dokle ćete se duriti na mene? Ja i vi, jedna druga, ništa nismo učinile. Zašto da budemo neprijatelji? Nema smisla, stvarno nema smisla. Ja sam u stvari htjela. Dosta je bilo ljutnje. Strašno se rada. Je li tata legao? Ne, u salonu je. Nedeljama ne govorimo. Da. Sam Bog sveti zna zašto. Da. Šta je ovo? Mihajlo Ljivović je večerao. Ima vina. Hajde da popijemo bruderšat, a? Da. Iz iste čaše. Tako je lepše. Znači, ti. Ti. Ja sam u stvari htjela, samo me je bilo stid da prva priđem. Šta ti je, što plačeš? Ne znam, onako. Hajde, dosta, dosta. Baš sam glupa. Ja se zaplakam. Ti se na mene ljutiš jer misliš da sam se za tvoga oca udala iz računa. Ako veruješ u zakletu, ja ću ti se zakleti. Udala sam se za njega iz ljubavi, zato što je poznat, zato što je naučnik. Da, ja sam tada mislila da je to prava ljubav. A sad, sad znam da nije bila prava. Nisam kriva, stvarno. A ti od naše svadbe nisi prestala da nas kažnjavaš tim svojim pametnim, sumnjičavim očima. Dosta, dosta. Zaboravimo to. Ne treba tako gledati na ljude, Sofi. To tebi ne priliči. Treba svima verovati. Inače se ne može živjeti. Reci mi iskreno, kao prijatelj, jesi li srećna? Nisam. Znala sam to. Još jedno pitanje. Reci otvoreno, da li bi voljela da imaš mlađeg muža? Hmm? Baš ti dete. Vi, kako da ne? Hajde, pitaj, pitaj još. Hajde, Sofi. Da li ti se doktor dopada? Da. Mnogo. Jel ti smešno, jel da? Ne. Da, da. On je otišao, a ja. Ja svuda čujem njegov glas, njegove korake. Kad pogledam kroz prozor, vidim njegovo lice. Izgledam ti glupo. Priznaj. Ne, ne. Reci mi nešto o njemu. A šta? Sve ume, sve može, leči ljude, podiže šume. Nije stvar, ni u šumama, ni u medicini, mila moja. Shvati, to je talenat, a znaš što znači talenat? To je smelo, slobodan um, široki zamah. Posadiš neko drvce, imaš da zamisliš šta će ti biti kroz hiljadu godina. Možda sanjaš o sreći čovečanstva. Takvi ljudi su retki, njih treba voleti. On pije, ponekad je grub, ali šta mari? Ah, talentovan čovjek u Rusiji. Ne može da ostane čist i trezven. Ne može sebe da sačuva. Eto, zamisli Sofi kakav je njegov život. Svuda blato po putevima, mećave, mrak. Ogromne razdaljine, narod grub, primitivan, svuda beda, bolest. Od sveg srca ti želim. Ti zaslužuješ sreću. A ja? Ja sam uvijek bila dosadna, epizodna ličnost. I u muzici, i u muževljivoj kući. U svim svojim ljubavnim susretima ja sam bila samo epizodna ličnost. Nema sreće na ovom svijetu za mene. Nema. Što se smije? Što? Sofi. Kako sam srećna. Da, kako sam srećna.
Kako sam srećna. Kako mi se svira. Nešto mi svira. Sviraj. Ja i onako ne mogu da spavam. Sviraj. Ja šta? Tvoj otac je bolestan. A kad je bolestan, on je nervozan. Idi, pitaj ga. Da li dopušta? Ako dopušta, svirat ću. Hajde, idi. Odavno već nisam svirala. Svirat ću i plakat ću. Plakat ću kao luda. Profesor je izvolio izraziti želju da se danas u jedan svi sastanemo u ovom salonu. 15 do 1 je. Ima nešto važno da saopšti svetu. Verovatno nekom poslu. Kakvih on poslova ima? Piše gluposti, gunđe i zavidi celom svetu to sve. Vi samo gunđate. Ceo dan gunđate. Kako vam ne dosadi? A ja umirem od dosade, ne znam šta da radim. Dosada i osjećanje praznine su zarazni. Pogledaj, ujkavanje ništa ne radi, samo ide za tobom kao senka. Ja sam ostavila sve poslove i dotrčala tebi da razgovaram. Ulenjila sam se, ne mogu. Mihajlo Ljivović je ranije veoma retko dolazio, jedan put mesečno najviše. Sad dolazi svaki dan. Napustio je i svoje šume i svoju medicinu. Pa da, zašto se vi mučite u stvari? Draga moja lepotice, vi ste vila, vašim žilama teče vilinska krv. Pustite sebi na volju, makar jedan put u životu. Zaljubite se što pre u nekog šumskog cara i nestanite s njim u tminama šumskim. Tako da svi mi, her profesor, svi zajedno, samo raširimo ruke. Ostavite me na miru, molim vas. Kako je to surovo. Žao mi je, stranka. Oproštenje. Eto, znak pomirenja, doneću vam buket ruže. Još jutro sam ga pripremio za vas. Jesenje ruže. Divne. Tužne ruže. Jesenje ruže, divne, tužne ruže. Eto već je jesen. Nekako ćemo preživeti zimu. Gde je doktor? U ujkavanjinoj sobi, piše nešto. Volim što je ujkavanja otišao. Htela sam da porazgovaram s tobom. O čemu? O čemu? Nemoj. Hajde, dosta. Ja sam ružna. Ti imaš divnu kosu. Pusti to.
Kada je žena ružna, onda je kažu: vi imate divnu kosu, vi imate divne oči. Ja ga volim već 6 godina. Volim ga više nego svoju rođenu majku. Svake sekunde ga čujem. Osjećam stisak njegove ruke. Gledam na vrata, očekujem ga. Sad on dolazi svaki dan, ali ne gleda mene. Ne vidi me. Nema nikakve nade za mene. Ne. Bože, daj mi snage. Čitave noći sam se molila. Prilazim mu, prva započinjem razgovor, gledam ga u oči. Nemam ponosa, nemam snage da vladam sobom. Nisam mogla da se savladam, juče sam priznala uvikavanje da ga volim. Sva posluga zna da ga volim, svi znaju. A on? I šta? Ništa. Ne primećuje. Čudan je on čovjek. Znaš šta? Dozvoli mi da ja razgovaram sa njim. Hm? Odlično. Neće mi biti teško da saznam da li te voli ili ne. Ako je ne, onda neka ne dolazi više ovamo. Zar ne? Biće ti lakše da ga ne viđaš. Rekao je juče da hoće da mi pokaže crtež. Idi reci mu da bih htjela da ih vidi. Hajde, idi. Hoćeš li mi posle reći celu istinu? Razume se. Ja mislim da je istina, ma kakva bila, manje strašna nego neizvesno sa njim. Da. Reći ću mu da hoćeš da hoćeš da vidiš njegove crteže. Ne. Svjesnost je bolja. Ipak postoji nada. Šta pričaš?